Vesna, dobro jutro. Dobro jutro vama, kolege, dobro jutro svim gledalcima koji su u ovom momentu nalazi i prate televiziju Kurir. Tako je, tragedija se dogodila nešto posle 16 časova. Potresla je čitavu javnost, ne samo u Knjaževcu, već u čitavoj toj okolini i u tom delu istočne Srbije. Prema saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova i ministra Ivice Dačića, Andreja Miletić, star 22 godine iz Knjaževca, iz vatrenog oružja, tačnije iz karabina, iz lovačke puške, koja je bila u legalnom posjedu u vlasništvu njegovog dede Miće, ubio je svog oca Predraga starog 60 godina, svoju baku staru 83 i svog deku Miću koji ima 81 godinu. Oni su ubijeni u porodičnoj kući koja se nalazi u ulici Branka Metalca broj 2 iznad Džervina u Knjaževcu. Inače, oni žive u porodičnoj kući koja se nalazi u jednom selu Bolesnicu i juče su došli u dom zdravlja i da posete unuka koji je živeo sam u toj porodičnoj kući. Nakon što ih je ubio, sačekao je policiju i sve priznao. Ono što je rekao policajcima, glavni motiv bio je taj što i tu bio i samilost i nije mogao da podnese, da više ne može da brine o njima. Deda je bio jako bolestan, oboleo je demencije, takođe i otac, pa je on rešio na svoj način da im prekrati muke, jer, kako kaže, nije mogao da podnese da budu smesteni u jednu od ustanova i u domu. Inače, to je jako potreslo žitelje Knjaževca, pogotovo njegove komšije, jer za Andriju su svi govore da je bio dobar momak, da je uvek bio tu da priskoči, da pomogne i da su ljudi totalno zbunjeni, preplašeni, ne mogu da veruju šta je to u jednom trenutku njega navelo da počini ovakvo monstruozno krivično delo i da ubije čitavu svoju porodicu koja ga je odgajala. Inače, on je dete iz porodice u kojoj su roditelji razvedeni, majka ga je napustila još dok je bio mali i odgajao ga je otac. Kako će se dalje odvijati, da li je ovo zaista pravi i tačan motiv ovog ubistva, saznaćemo iz dalje istrage koju vodi Više javno tužilaštvo u Zaječaru i prema za sada nezvaničnim informacijama Andrija Miletić bi trebao svoj iskaz da da, odnosno da bude saslušan tokom današnjeg dana u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru. Vesna, hvala mnogo na ovom iscrpnom izveštaju i svim ovim informacijama. Svakako da ćemo pratiti ovaj slučaj i pravovremeno izveštavati u našim informativnim emisijama. Hvala još jednom.